A na prvim evropskim olimpijskim igrama srpski sportisti do sada su osvojili 8 medalja. Oni u Azerbejdžanu imaju i veliku podršku prijatelja srpskog sporta, ali i Olimpijskog komiteta Srbije. Posle osvojenih medalja iskoristili smo priliku da porazgovaramo sa onima koji su došli da podrže naše sportiste u Azerbejdžanu. I'm here to support the Serbian team. Došao sam da podržim tim Srbije. Vojvođanska banka već dugi niz godina podržava sportiste. Ovo je četvrti krug podrške Olimpijskom komitetu Srbije, pa smo veoma bliski i naučili smo mnogo od te saradnje. Kao što ste mogli da vidite, počeli smo odlično. Već 8 medalja je osvojeno, a imaju šanse i odbojkaši, vaterpolisti. Mislim da su to timovi koji će nam doneti medalje. Veliki trud uložen je kako bi se organizovale prve evropske igre, i te kako značajne za Azerbejdžan, ali i Evropu. Prema svemu viđenom, u prvih nekoliko dana, evidentno je da je pravi potez što su angažovani bili oni koji su već organizovali velika takmičenja, iako su prvi dani uvek pomalo teški. Uradili su sjajan posao sa volonterima. Ima ih mnogo i svuda i veoma su ljubazni i voljni da pomognu gostima. Prevoz je odlično organizovan i s obzirom da organizuju igre po prvi put, veoma dobro su to uradili. Iz Bakua za televiziju Pink, Jovana Nerić.